Pozdrav svima ljudi, mojim Accepted Games ljudi, danas ćemo snimati pokušaj da se ne nasmeješ izazov. Sigurno ste i vi čekali ovo na mom kanalu, pošto nije dugo bilo pokušaj da se ne nasmeješ. I danas ćemo da se smejemo. Ko ludi. WTF, šta sam... Ok ljudi, evo imamo prvi snimak. Ne, mislim da sam vidio ovu fodu 100 puta, ne. Ne, znam mi. Daj bre. Vidio sam 100 puta ovu fodu. Ne. Okej. Pa je sad ovo. Батко. Ovo izgleda da parkour, ali ne vredi. Ovo nije u filmu, znači sam da ovo hodali. Da, sad će ovaj bro. Neću da se nasmejem, znači ne... Daj, ja. Bože mi se... Ovo me zezati, šta radiš? Ne mogu da se baš... Da, što ti misli da ćeš da se popniš? Ne, pa što ti zamišljaš? Šta ne zamišljaš? What? Ne. A daj, šta ti misli? Stani malo, znači... Ok, možda nastavimo. Pun sam smeha, ok. Ja sam odpozio da vidio šta je radim. Samo trenutak. Go, just go, just go. You did it, Prima. Sad ću da padem. Sad ću i onda padem. Znao sam. I ovaj ću padem. Ethan! Co sam?
pauzirat ću. No. Ok, aj samo te motaj, to sam već vidio, 100 puta sam vidio, to je snimak i šta se. Ne, opet to. Pašće, ali će da se lupi u ovaj zid. Otvori oči, šta radiš? Eto, šta sam vam mogu drugo da prepostavim? Ne mogu na to da... Allah! Veš. Ovo zamali trende tamo. Smanjite. Opet ću nešto. Ovo ću nije. Memphis! Gdje smo to da ti čitaš, Brko? Šta radiš? Šta je? Ja, kako pa? Nisam vidio što je bilo. Šta si ti razmišljaš? Ne. Ovo nije bilo smiješno sad. A šta si ti mislio? A šta si ti mislio da ćeš uspjeti? To možda uspjeti svaki neki... Gle budale, gle budale, gle. Gle ti me. Dobro, nije on kriv što me odgovorio. Koje su šanse da se ovako nekako trlja, znači? Znači ono je bilo da nekada čuvao. Ono je bilo da nekada čuvao. Ok ljudi. Šta radiš? Udaj se. Kako su ljudi na cijel planeti glupi, znači glupi, ono. Hehe. Laura! Slow motion film. Ne. To je to. Čekajte. Ok, to je to ovog klipa. Ako vam se svidio, ne zaboravite da ostavite like i sub na moj kanal, obavezno. Tako da vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!